Rekoh uvek spremna da čak i ne čekamo izveštaje koji nam dolaze na svakih 6 meseci posle završetka predsedavanja neke od država članica, da se viđamo i da razgovaramo o tome šta su ključna pitanja i izazovi sa kojima se u ovom procesu suočavamo. Da krenem najpre od izveštaja. Izveštaj zaista pokazuje šta je sve tokom druge polovine prošle godine. Polovina te druge polovine je bilo vreme tehničke vlade od oktobra ili kraja oktobra. Je dosta vidno ubrzana i zakon, odnosno s naše strane pisanje zakona, podzakonskih akata sa kojima se kasnilo, što će i u drugoj tački kada je reč o sprovođenju nacionalnog programa za usvajanje pravnih tekovina EU zapravo biti mnogo više reči. Ponovo smo konstituisali radne grupe zato što je došlo i do izmena zakona o vladi, do novih ministarstava, do nove organizacije ovih radnih grupa. Radne grupe su one koje su noseće za pregovarački proces, one prate svaka od 33 pregovaračka poglavlja, s tim jer se 33 uobičajeno pregovara. U našem slučaju postoji naravno i pregovaračko poglavlje i radna grupa za poglavlje 35 zbog specifičnosti pregovaračkog procesa, koji takođe danas nakon dogovora u Ohridu takođe dobija na značaju. Vrlo rada da objasnim kako vidimo inkorporaciju ili implementaciju onoga što je dogovoreno tamo u sklopu dijaloga, pardon, između Beograda i Prištine. Naravno, nije organizovana međuvladina konferencija, jer se, kako se to kaže, nisu stekli uslovi. Uslovi u slučaju Republike Srbije jeste da postoji procena i ocena napretka u vladavini prava. Godišnji izveštaj je izašao i pre nego što je vlada formirana. Druga jeste dijalog. Procena napretka u tom momentu nije bila negativna. Naprotiv, ako pogledate u godišnjem izveštaju, vidjet ćete da je ocena konstruktivnosti Srbije stoji i tamo. I treća, neformalna, je pitanje koje se odnosi na usklađivanje sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom. Podsećam vas, pričali smo o tome kada je predstavljan godišnji izveštaj. Nikada ranije nismo imali nazadovanje